Pevam. Ja ne volim. Kad svoje pesme ne pevam. Ja ne volim očiti cinizam i ne verujem u zanos. I još, ne volim kad mi neko čita pesme gledajući preko mog ramena. Ne volim kad mi neko čita pisma gledajući preko mog ramena. Ne volim ništa polovično. Ili kad neko prekida govor. Ne volim kad pucaju u leđa. Kao ni iz neposredne blizine. Ne volim oholo samopouzdanje. Koje je gore nego kad kočnice otkažu. Žalim što je čast zaboravljena reč i što se ceni ogovaranje iza leđa. Ne volim ni sebe kad sam kukavica i ne mogu podneti kad nevine tuku. Ne volim kad mi zaviruju u dušu, a još manje kad u nju pljuju. Ja ne volim ni cirkuske arene, gde se milion menja za rublju. Iako su pred nama velike promene, ja to nikada voleti neću. Vladimir Visocki u izvođenju Evgenija Lebedina. Tehničkom osoblju i naravno našim slušalcima, rezolucionarima, kako ih zovete, ali i revolucionarima, onim da. Mirnim. Miroljubivi. Miroljubivi revolucionar. Da, ili bolje reći, oprezni i pametni, a? Tako je. Osjetio sam potrebu da nešto kažem, da je malo češće dođe ta potreba, ali mislim da je važno da se... Čime smo vas isprovocirali? Nije niko više, nema u ovoj zemlji više, ne može biti iznenađenja i provociranja. Jer smo svakodnevno tome izloženi i zavisno konvencijom i uopšte po tom međunarodnom javnom pravu se tretiraju države, znači ako vi